Ono što je najvažnije je da čuvate jedni drugi. Ne mogu vam ništa, verujte mi. Ne mogu vam ništa kada smo zajedno. Kada je jedan, slomit će ga lako. Kada je 10, 20, 30 ljudi zajedno, ne mogu nam ništa. U ovom malom skupu toliko divnih i hrabrih ljudi ima. I oni znaju da se to snoplje u društvu. Vidite ovo ime, Stranka slobode i pravde. Te dve reči, sloboda i pravda, nismo slučajno izabrali kada smo osnivali našu organizaciju pre dve godine. Zato što je tada već bilo jasno da moramo da oslobodimo ovu našu zemlju i da moramo da vratimo pravdu u ovu našu zemlju.